Završila sam doručak, izlazim iz hotela i idem u obilazak grada. Vidjet ćemo gdje ću da završim. I evo, ostavila sam moj hotel, evo ga tu, iza mene. I nalazim se na ovom mostu. I Prag koji se nalazi u Czech Republic. Nekada je to bila Čehoslovačka, ali su se 1993. godine podelili u dve države, pa je ovo više nije Čehoslovačka, nego postoji Slovačka, ja mislim, ili kako se zove Slovakija, a ovo je Czech Republic, tako se zove. I glavni grad je Prag i nalazim se na jednom prelepom mostu, a grad ima 1.300.000 stanovnika, znači mali je grad, može da se obići za nekoliko sati, ali ima ovu vrtlavu, prelepu reku i ja idem da nađem jedan autobus koji obilazi grad, važna mesta, jer se na taj način svaki grad to ima, na taj način se najlakše obiđe grad. Međutim, stanica gde staje taj autobus nalazi se tamo i mnogi od vas ste me pitali kako se čovek snađe gde treba da ide u nepoznatom gradu. I ispričat ću vam kako se ja snalazim u nepoznatom gradu, kako znam gde treba da odem, šta treba da vidim i tako. Jer to jeste stvarno, ja nisam razmišljala o tome jer sam to davno naučila, ali to jeste veliki problem. I o tome ću vam pričati sada u ovom videu, sve ću da vam objasnim da stvarno možete da budete 100% sigurni ili sigurni ako idete sami ili sa decom da se snađete gde god budete. U nastavku pogledajte o tome. U ovom videu ću da vam pričam o tome kako se snaći u gradu kada idete prvi put i nikad niste bili do tada, jer ste mnogi od vas to pitali. Ono što hoću da vam kažem, pripreme počinju za tako nešto pre nego što bukirate hotel. Znači ja kada bukiram hotel, onda gledam gde će da bude moj hotel. Najvažnije mi je, meni lično, a mislim da svima je mnogo važno da hotel bude u centru grada, jer odatle sve počinje i tu se sve završava. Mnogo je lakše za snalaženje. Znači, to je broj jedan gde će da bude moj hotel. I sada to je tačno, hoteli u centru grada su mnogo skuplji u stvari i mogu da se nađu jeftinije, ali evo upravo stiže moj autobus. I od prethodnog dela videa do sada je prošlo mnogo vremena, mislim u toku ovog dana, jer sam ja išla onim autobusima da obilazim grad i našla sam čak shopping centar gde sam htjela da idem i tu sam išla. Nešto malo sam kupila, nisam mnogo. I bila sam na taj masažu, zato mi se i šminka razmazala, jer taj to je ona azijska masaža sa Tajlanda, mada ta žena je iz neke tako azijske zemlje, rekla mi je, ne znam odakle je, nije bitno, ali sad vremena me masirala i sada sam ja hodala i hoću da vam nastavim priču kako se snaći u nepoznatom gradu kada ste prvi put, a ja sam evo ovdje prvi put u Pragu i bilo gde da odem to je isto i vi da odete bilo gde je isto. Sela sam na jednu klupu, evo ovdje, vidite tamo sede neki, a ja sam sela na ovu klupu i tu mi je, nije baš mirno, prolaze automobili, ali je hladovina jer je mnogo vrućina i idem dalje, sada znam gde idem, ali sam sela da se odmorim i hoću da vam nastavim priču. Znači, znam gde sam stala, da su hoteli u centru grada skuplji nego van i to je stvarno tačno. Međutim, ja imam toliko primera da su ljudi koji su bukirali jeftinije hotele, čak se to desilo mom sinu i snaji kad su išli u Rim, pa su bukirali hotel da bi im bio jeftiniji, bio je toliko daleko od centra da oni nisu ni videli Rim, jer je toliko komplikovano da se dođe do grada, ne znaš gde se nalaziš, mnogo je teže. Zato ja uvek malo više platim, ali bukiram u centru grada. E sada, najvažnije što uradim kada bukiram, kada sam na web sajtu, ja imate opciju da izaberete da budete, znači da izaberete lokaciju samo. Ja uvek ukucam centar grada, to mi je bitno, i na mapi Google, odmah otvorim Google mapu, ukucam taj hotel
i sve okolo pogledam gde se on nalazi, da li je blizu ili odmah vidite da li je negde daleko, razumete koliko je daleko od centra. Znači, Google mapa je za zakon, za hotel da se pronađe. Kada ste odlučili u koji ćete hotel, znači, odgovara vam cena, sve i bulkirate to. Možete vi i preko Airbnb-a, da je mnogo jeftinije, ljudi izdaju stanove, ljudi putuju, obišli svet preko Airbnb. Ja sam vam ceo video snimila o tome. Imate, znači, kako da bukirate, to je znači u privatnom smeštaju ljudi izdaju, sobe sa upotrebom kupacela, izdaju cele stanove. Recimo, moja Maja i Edward, oni idu na more preko Airbnb u Francusku već nekoliko puta, zato što oni žele da imaju ceo stan, apartman, da imaju kuhinju, kupacelo, da nemaju nikog, i izaberete pored plaže i sada imaju bukirano, idu kad, ne znam tačno kada idu, ali nije uopšte bitno. Znači, možete i tako, to je mnogo jeftinije, znači da izaberete, a taj video možete da pogledate, Airbnb kako bukirati, mogu i da vam dam link koga interesu da stavim ispod ovog videa, jer je to jedna opcija da se nađe jeftiniji smeštaj. E sada kako, ja ukucam na Google atrakcije tog grada, znači šta je mnogo važno za grad ovaj, koje su atrakcije, znači šta želim da obiđem. Ja, znači, tako na taj način istražim šta je, koje su znamenitosti tog grada, i već imam listu pre nego što dođem, listu pripremljenu šta želim da vidim, ono što je mnogo važno, zavisi koliko vremena imam. Ako imam nedelju dana, onda imam više mogućnosti, jel? A za tri dana se drugačije odlučim ono što je najvažnije da vidim, i rasporedim svoje vreme, i da se odmorim, i da ručam, i tako. Tako da, nekada čovjek se, Maja i ja smo govorili, raspadnemo se negde, jer toliko mnogo napravimo listu da treba da odemo i da obiđemo, onda se stvarno rašafimo, smo govorile, hodajući, i o kako da obiđemo sve to za kratko vreme. Međutim, zavisi sve kako vi želite, da šta želite, ako želite više da vidite, onda vam više bit ćete više umorni, u stvari, rašafit ćete se više. E sada, kada dođem na aerodrom, na aerodromu svakom je najvažnije information point. Znači, svaki aerodrom na svetu ima tu informaciju, mada ja to sam već proverila iz Londona, kako recimo da dođem od aerodroma do mog hotela, već sam proverila, i to vi možete isto proverite, prevoz, i napišite uvek public transport, da ne uzimate taksi. Nema razloga da se plaća, jer svaki aerodrom svuda u Evropi ima odličnu liniju od aerodroma do grada u koji idete, obično. Koliko god. Nijedan aerodrom nije u gradu. To nema šanse da bude. Znači, minimum pola sata ovaj aerodrom bio blizu, pola sata sam putovala. I ja sam promenila, rekla sam u prethodnom videu, jedan autobus i jednu železnicu. Kako sam došla do tih informacija? Ja sam na toj information point, znači na aerodromu, pitala, i pitala sam koliko košta karta, i pitala sam da li mogu da kupim kartu pošto ostajem 3 dana, jer tamo je već pisalo da kartu ako kupim služi mi za podzemnu železnicu, nadzemnu železnicu, trenove, tramvaje koje oni imaju, autobuse, sve. Ja sam kupila znači kartu za 3 dana jer je jeftinija, da mogu da uđem u bilo koji prevoz, eto to. I onda mi je ona objasnila tamo kako da dođem do te stanice, i ja sam zapisala, ili ako oni vam daju onaj leaflet, i tačno da, znate šta, mnogo je važno da treba da znate gde da izađete i da promenite stanicu, to je mnogo važno, ali sam ja to znači saznala na tom, sada, na toj informaciju, na informacijom poje. Znači, gde god su informacije na svakom aerodromu, da dođete do hotela i on vam da i kaže toliko minuta ima da šetate, da idete pešti do hotela gde treba promenite. Znači, tu dobijete te informacije. Kada dođete u grad, svaki grad ima turistički centar. Znači, svaki grad, znate koji je, ja kad sam bila na Eginu, jedini grad na Egini, znači ostrvo u stvari, Egina nema turistički, pričala sam sa ženom koja živi tamo, kaže da oni stvarno nemaju turistički, jer je malo ostrvo, onako vrlo siromašno, mislim, bogato duhovnom tom
imaju manastir Svetog Nektarija, ali jedino mesto gde sam ja bila, a da sam videla da nemaju turistički savez. Znači, gdje god odete na more, recimo u Benedorm, Španija, Italija, bilo gdje, svaki evo i ovdje ima turistički centar. U turističkom centru uzmete sve leaflete koje ima, sve što vas interesuje. I oni su spremni sve da vam objasne gdje da idete. I najvažnije, u svaki grad, recimo, najlakše da se obiđe i da se vidi grad kada se uzme taj autobusi koji obilaze ceo grad. Imate, kao što sam ja danas išla, i sad ću da vam pokažem kako izgleda ta karta. Kartu dobijete još u hotelu, ja sam i u hotelu dobila kartu. I evo sada ću da vam pokažem. Znači, to su ovakve, znači, leafleti i u njima je mape, su mape. I evo ovako, i tačno vam pokazuje tu tačka 1, tačka 2, tačka 3 i ovdje vam u hotelu mogu da objasnim, meni objasnili, tu je naš hotel, a najbliža tačka za taj autobus koji obilazi grad je broj 3 kod mene bila, ja sam do nje otišla i tu mogu da promenim, ima crvena linija, plava linija, sve sam to saznala tako što sam pitala u hotelu, što sam videla turistički savez, bila kod njih i kod njih sam pitala. Tako da su to informacije koje se najlakše dobijaju. Onda kada ste u autobusu, taj autobus, zašto je to dobar? To su autobusi sighting, znači da se vidi, obiđe grad. U svaki taj autobus u svakom gradu važi 24 časa, može se kupi za 2 dana. Znači vi možda uđete kad hoćete na svaku stanicu gde stane, pogledate tu okolinu, obično staju ti autobusi kod svake nekog znamenitosti neke i onda izađete, pogledate, prošetate, odete okolo, bilo kada, kažu vam, svaki autobus idu na pola sata, autobus idu na 10 minuta, zavisi gde se nalazite, u kom gradu i nije svuda isto, ali oni vam kažu kad izađete, mi hoćemo ovde sada da izađemo iz tog autobusa, ostaćemo ovde sat vremena. Recimo, ja sam danas izašla na nekoj tački tamo, stanici broj 9 mislim da je bila, gde sam otišla na ovaj dancing building i tu sam se zadržala sigurno više od sat vremena jer je prelepo. I onda sam sačekala drugi autobus kada je došao, ja sam ušla. Znači, ta karta vam važi za ceo dan ili za 2 dana, kažem, zavisi od kako kupite. I možete da izađete, uđete i tako obiđete ceo grad. To je jedan od načina. Znači, stvarno, ne znam šta bi vam drugo rekla, turistički centri, istraživanje, Google sve zna, broj 1 priprema pre nego što krenete. I ja i ovde, recimo, koristim Google isto, da nešto saznam. A ovde se snalazim, recimo, evo sada ja ne znam gde se nalazim trenutno. Ja sam išla, gde sam išla i krenula sam pravim putem, usput sam nešto snimala i ne znam gde se nalazim trenutno. Ali ja ću da uključim najvažnije, možda broj 3, je Google mapa. Znači, morate da imate internet. Ako nemate internet vaš, ja recimo za Evropu, pošto je Engleska još uvek, Velika Britanija deo Evropske unije, mi još uvek koristimo taj internet besplatan. Znači, isto kao u Engleskoj, znači ovde ga koristim neograničeni internet, imam sama na telefonu i koristim ga ovde. Znači, Google mapa, ali ako nemate svoj internet, ne možete iz Srbije, Hrvatske da koristite, iz Hrvatske mislim da mogu, nisam sigurna da koristite roaming, ali ako ne možete, iz Bosne, Makedonije ili odakle god da ste, onda uzmete, kupite karticu ovde, ubacite u vaš telefon i koristite internet. Znači, Google mapa je mnogo važna, taj aplikaciju tu skinete i samo ukucate gde želite da idete. Ja recimo sad idem u pravcu, ne u hotelu, u pravcu mog hotela, ja hoću da idem Astronomical Clock se zove, vrlo velika atrakcija, bila sam juče, ali nešto sam malo snimila tu, hoću da snimim i da vidim ponovo i tu ću da naćem restoran, sam videla ima puno restorana gde se jede. I idem tamo, znači ja ukucam samo Astrological Clock, Google zna gde se ja nalazim trenutno od tog mesta i tako. I ono što je isto važno, gde se jede, to svi preporučuju, da se nikada ne ruča i ne jede u restoranima u centru grada, nego uvek u sporednim ulicama jer je mnogo jeftinije. Na hranu nikad ne treba mnogo trošiti, bar ja ne trošim mnogo na hranu, nešto ne volim da jedem, volim da jedem, ali recimo nema razloga, više volim dobar hotel, a manje da potrošim na hranu, u hotelu imam recimo samo doručak
i uvek tražim hotel sa doručkom, jer već ste na taj način obezbedili jedan obrok. Ali recimo ako obezbedite smeštaj preko Airbnb, onda možete sami da kupujete, ima peciva razna i tako, možda se kupi spremi doručak u taj Airbnb, vi imate mogućnost kuhinje i tako dalje. Sada, za sve ovo što sam vam ispričala je stvarno mnogo važno za sve znanje engleskog jezika. Gde god da ste otišli u svetu, gde god, bilo gde u svetu, svuda se priča i ovde isto. Ja počnem s njima da pričam srpski, hrvatski, juče su mi dali hrvatski meni, videli ste u prethodnom videu u restoranu, međutim ništa me nisu razumeli, samo dobar din, oni kažu slično nama, mi kažemo dobar dan, oni dobar den sam, nešto slično, to razumeju, inače hvala i sve ostalo uopšte ne razumeju ništa nas ovde, ali za svako snalaženje, za svaki odlazak bilo gde, stvarno, ako se ode i u Nemačku, ako se ode u Švajcarsku, gde se govori nemački i švajcarski, ili švajcarski u stvari ne postoji, nego nemački i francuski u Francusku, verujte mi da svi govore engleski, apsolutno svi. Evo sada ova žena što me masirala, ona je znači tamo sa Tajlanda, mislim žena isto zna, došla pre godinu dana ovde da radi, ali ne zna čehoslovački, ali zna, uči engleski, razumete? Tako da engleski jezik je pod broj 1, zato sam ja davno još snimila video da engleski je mnogo važan. Eto, to sam htjela da vam kažem i to je ono, sve što vas interesuje dalje, ako nisam rekla, slobodno me pitajte. Ja hoću da vam pomognem, da se oslobodite i da se ne plašite. Ja sam iz mog novog ofisa sada počela neka muzika da se čuje, da mi ne, da krenem, da se slonim. Kada sam krenula iz mog ofisa u petak, posle posla sam odmah, imala sam torbu sa sobom, rekla sam, tamo mi radi žena kao menadžer u ofisu je, mislim da je ona iz Poljske, Poljakinja, i kaže kako te nije strah da ideš sama, mislim ona je mnogo mlada i mlađa od mene, ali nju, ja ne, mene stvarno nije strah, jer gledajte, sve se na početku, znači sve što znam da ovde mogu da me prevare za novac, da mogu da me prevare, da mi prodaju cigarete, što sam već ovde snimila video o tome, poskupljuju ceni kada govorite engleski. Ja najčešće pričam ovde, oni me ne razumeju srpski, ali važno je da ne misle da sam iz engleski, jer njima duplo skuplje naplate. Tako da i to sam snimila video kako prodaju. Eto, toliko od mene, pitajte šta želite. Iako nešto nisam rekla, a ja vas pozdravljam i želim vam da vi putujete, jer toliko jeftinih destinacija ima i treba da se ode, da se ne sedi na jednom mestu. Treba da se vidi svet. Pozdravljam masaže, vozim se njihovim trolejbusom, tramvajom, ne znam šta je to, ali ušla sam, imam kartu, pripucila sam se, ali ne znam ni gde idem u kom pravcu. Tako da je ovo dobro i odgovor na one koji su pitali kako se ne izgubim. Imam kartu, ušla sam i ne mogu da se izgubim, grad je mnogo mali. I ako se izgubim, kaže najbolje upoznati grad kada se izgubite u gradu. Znači, izašla sam na ovu stanicu, nisam se izgubila, znam gde sam, ali mi je sad daleko da se vraćam peške. Znači, moram nekako da se snađem, da se vratim ili da idem peške, jer stanica je bila jako daleko. Evo ga jedan drugi, ali ne znam gde je njegova stanica. Mada ne može čovjek da se izgubi, čak ni u Londonu, može u Londonu, je ogroman je, ali pitate, to je najvažnije. I sada pitala sam, treba broj 6 da uzmem ovaj tren, da se vratim tamo gde treba da idem kod mog hotela. Međutim, naišla sam na ovu predivnu zgradu, hoću da snimim da vam pokažem. Možda to neko ne voli, jel, ali prelepa neka katedrala. A ja idem preko ulice.
imaju neke slične reči koje mi možda razumemo, kao ovo lekarna, šta bi drugo bilo nego farmacija, jel? Farmaceutska prodavnica. Međutim, pošto je danas nedelja, mnogo toga je otvoreno što može da se vidi shopping centri i to, ali ove male prodavnice sve zatvore. Ali nije ni bitno. Da vidim da je evo ovde, došla sam. Znači evo piše broj 6, vidite kako se snalazim. Stanica broj 6, pošto mi je rečeno broj 6. Taj. Taj train da čekam. I idem da ga čekam.